A onda su došli dinosaurusi. Hitler se ubio i tako je završen Drugi svetski rat. A 5. oktobra 2000. smo svi bili na ulicama. Ja sad idem da šetam svog unuka Marka, više jebite. I 2,5 sata kasnije. A šta sam ja sve za njega radila? Ja sam za njega farbala kosu, lakirala nokte, išla 3 puta nedeljno u teretanu da se zategnem. Ja sam zbog njega... I rekla sam mu, ovo sam samo tebi uradila. Čupala sam obrve zbog njega, depilirala sam se zbog njega. Čekaj, rekao, ide u pičku, ma depilirala si se zbog... To si radila zbog se... Nisam, ja sam sve to radila zbog njega, on to voli da nema ništa. Rekao, čekaj. To je zamena teza, to je... Šta to znači? Da nema njega, ti bi leti išla ulicom dlakava kao kivi. To je rekao isto kao kad bi on tebi rekao, znaš, spavao sam s tvojom najboljom drugaricom zbog tebe. Da ti vidiš kakva je to kurvetina. Spavao je s mojom najboljom drugaricom. Ma rekao, nije, samo kažem, zamisli. Mada je spavao s tvojom sestrom, ali to nisi čulo od mene. Ja, on mora da zna da sam ja lepa, da sam ja pametna i osjećajna. Rekao, čekaj, pusti njega da zaključi da si lepa i pametna. Simpatična jesi, budi zadovoljna time što imaš. To je moja životna filozofija. Nemoj da tražiš od života više, jel? Mislim, to je problem koji imaju sve ove zgodne ribe koje se slikaju polugole za ove Playboy, FHM, CHF, ŠP časopise. Znate na što mi... Imaš savršeno žensko telo, vidimo ga na slikama, te slike za mene imaju određenu vrednost. Međutim, već na sljedećoj strani ono što umanji vrednost tim slikama, a to je intervju umetnice sa slike. Zašto pokušava da bude i pametna? Studira menadžment. Nemoj da pričaš. Omiljena knjiga mi je Alhemičar, Pola Koelja. Šta, pa tako se i kaže? Ne. Toliko mi se dopala da ni jednu drugu tad nisam pročitala da mi ne pokvari utisak. Inače, jako sam zahvalna Bogu što mi je podario ovo telo. Ne seri, molim te. Kom Bogu? Jebote, zahvali se plastičnom hirurgu što ti od mitisera na grudima napravio sise. Ili nekom solarijumu koji je potrošio kilovate i kilovate skupe struje da bi ti danas imala ten ko pokojni Michael Jackson na početku karijere. Znaš, u slobodno vreme uzmem dvaogled pa proučavam svemir. Ko tebi traži da odgonetneš crne rupe, lutko? Drž se tih rupa koje smo videli na slikama, to nas zanima. Niko ne ide u WC s tvojom diplomom, nego s tvojim slikama. Znaš, crne rupe ostavi Stephenu Hawkingu, on se ne bi mešao u tvoj posao, ne bi se sliko za Playboy. Hoću da kažem, suština je, nikom se ne diže na stepen stručne spreme. Pa jeste, ne znam... Nijedna muška priča ne počinje sa matori, znaš kakva riba, ja joj priđem i kažem, dobroveče, šta si studirala? Nisi studirala, mršu pičku u materinu, taman sam teo da te ženim. Hvala vam ljudi, moje vreme je isteklo, hvala vam.